A ne da sediš bre, pobrkala se, skoči. Šta si drapa? Njuška jedna, njuška sta. Njuškice, njuško, ej. Ajde, sada me ruku daješ. Nećeš sad nećeš. Sedi. Ajde, skoči gore, skoči, ništa ne znaš. Skoči gore. Sedi tako, tu, sedi. Nećeš. Mazi jedna, samo bi da se maziš. Samo da se maziš. Ludice mala. Gdje si luda? Ajde malo da si igramo, dođi, hajde, stasi se sad tu. Dođi, skoči. Bravo, lepa. Bravo, dobra, a? Ne gledaš, ne? Luda jedna. Sve si luda, bre. Sve si ti luda. Sve, samo da se maziš. Ajde. Šta je? Nećeš da daješ. Si se umorila? Jao, gdje je to tvoja kondicija? Daj. Bravo. Maza si, prava si maza. Samo da se maziš. Sve četiri uvisi u žvanci. U žvancija. Sve si slaba, dobro, ništa ne ideš. Sve si slaba. Tražiš momka? Jediš. Tražiš momka? Hop, doj. Kači. Šta ti bre? Njuška. Nemoj da šuti. Stati bre, stati. Šta ti si se zagrcnula, a? Davi tvoj šapu. Tvoju šapu davi. Šta je, neću. Tu. Daj bre, imaš buve. Ajde, dosta se češeš, ti društe. Ajde, skoči. Sve si se umorila, sve. I piješ vodu, no? Hoćeš vodu? Ovo je ovo. Ej! Cappuccino.